ako ste uzeli neku pauzu u međuvremenu da odete do Klonje ili tako nešto, hitno se vraćate nazad, zato što pričamo sa Milicom Todorović, koja je associate producer u Ubisoftu u Beogradu. Ćao Milice, hvala što se nam se pridružila. Ćao. Super, znači imamo opet jedan formatić od 20 i nešto minuta, ovo će morati da bude polu speed ranovano, prosto zbog toga što je to događaj kakav jeste. Ekipa se baš ozbiljno iscimala da za jedan vikend ljudima da zaista odlična predavanja, nekoliko gomile ljudi zapravo koji su ovako istaknuti na domaćoj game development sceni. Tako da hajde da pričamo malo o tome ko je Milica Todorović, kako nju mi znamo od ranije i čime se ona bavi danas i na koji način mi možemo da naučimo nešto od nje iz oblasti koja je ona pridružena u svom svakodnevnom poslovanju. Stoga, ajde Milice da nam kažeš nešto malo, sad ovaj kubukulom zvučku na faksu, da nam kažeš nešto malo o tome koja je neka geneza tvoje karijere, kako si ti tu nešto krenula i da dođemo do Ubisofta gde si trenutno i da to spakujemo u neki, da kažem, malo ovako sažetiji format. Da. Pa što se tiče gaminga samog, mislim, ja sam krenula moja profesija inicijalno je bila grafički dizajner i to je nešto čim sam prvo krenula da se bavim, dok nisam dobila ponudu od Two Desperados 2012. davne da krenem da radim sa njima kao game artist praktično, što je u tom trenutku podrazumevalo i grafički dizajn i neki digital painting u tom pravcu. Tako da sam sa njima krenula u tu neku priču nekih prvih hopa i sa njima rasla i gradili tim za game dev i tako dalje. Sa Two Desperadosima je neki moj prvi početak. Sa njima, naravno, kasnije kad smo krenuli da radimo i mobilne igre, tu su negde, oni su prepoznali negde moj leadership material i polako sam dobila tu priliku da vodim prvi svoj tim artista, a onda i prošireno i tim sa programerima i tako dalje, i da tu radim neku praktično kreativnu direkciju na tom polju. Nakon toga sam prešla u Madhead Games. Tu sam opet radila na poziciji digital paintera, artista, UI artista i tako dalje, sve u tom nekom smeru. Dok se opet nije desila slična situacija, gde je nekako prosto meni prirodno došao taj leadership moment, gde se počelo da primećuju da prosto umem i da imam inicijativu da to samo radim i da sam dobila priliku da radim kao associate producer na prvom jednom naslovu. To je u tom slučaju associate producer bila kao neka recimo probna uloga, kao test period, kao da li imaš da budeš full producer. Ta igra je prošla cool i dobila sam priliku da onda radim kao full producer na dalje. Posle nekoliko godina u Madheadu otvarila se pozicija u Ubisoftu. Ubisoft je firma koja je childhood dream za mene i to je prosto kao had to happen. Prijavila sam se i tu sam sad kao associate producer na AAA naslov. Da, znači u stvari leadership skills su se izbrusili manje više spontano, to su ljudi malo ovako primetili pa su ti dali, koliko sam ja razumela, Desperadosi su ti dali ulogu kao neke kreativne direkcije na Voka svoje vremeno kad se to razvijalo, ili tako? Tako je. I pre toga na još jednoj igri pre toga, ali Voka je nekako bi napravila najveći uspjeh. Voka je stvarno istaknut primjer, da, to je. Da. Znači i onda i u Madhead Gamesu ponovo ulozi neke artiskinje i onda to je se krenulo polako associate, da se malo tu onjuši, pa se ispostavilo da to funkcioniš, onda se dobilo full i onda se otvorilo to Ubisoft. Znači vrlo jedan ovako, da kažem, možda očekivan put karijere. Znam da kad smo i ti razgovarali nedavno da razvoj karijere mnogih upravo krene na taj neki način, tako što se malo njuška i dolazi do nečega. I super, sad si znači u Beogradskom Ubisoftu kao associate producer i ajde malo da pričamo o toj producentskoj ulozi, budući da je ona ovako dosta elusive uloga, pogotovo across different media. Šta je producent u game developmentu? Čak i, kao što si rekao, različite kroz different media, a različite čak i u game developmentu, u zavisnosti od studija do studija se bukvalno razlikuje očekivanja. Neke zavisi od veličine projekta i šta sve to može da obuhvate i postoje različite vrste producera, ali neka osnovna ideja je producer je neko ko upravlja brodom, da tako kažemo. Ti si neko ko ima finalnu viziju proizvoda, šta vam treba da bude na kraju i upravljaš ceo tim ka tom finalnom proizvodu. I svidjelo mi se malo pre nešto što je Šobajić rekao da sad zaboravila sam termin, ali ti praktično služiš timu i to je stvarno tako. Jer
si kao producent i lider, nisi samo ono schedule guy ili budget guy, nego si zaista neko ko vodi viziju projekta kao onome što ono treba da bude i imaš gomilu ljudi iz različitih job familija koje treba da usmiriš ka krajnjem cilju, ali i da ih da učiniš da oni rade jedni sa drugima sinhronizovano i da ono, podmazano, da tako kažemo, što više optimizovano. Da. I ti, evo, rekla si konkretno job family-u, jel? Znači, postoji tu cela jedna paleta srodnih delatnosti u oblasti te produkcije. Pa šta bi to moglo da bude i kako se taj qualificative associate koji ti nosiš odnosi na to? Da, pa u AAA produkciji, na primjer, associate je drugačije nego ono što sam iskusila ranije da kažemo, indie studijima. U AAA associate je neko ko vodi deo projekta, znači full producer je neko ko je iznad ostalih producera, neko ko ono, vodi računa o cijelo okupnom projektu, ali pošto AAA projekt je stvarno nešto nevjerovatno veliko, ono, pogotovo i, obzirom da imam iskustva sa manjim projektima, kad sam došla ovdje i kad sam vidjela šta zapravo znači AAA, kao, aha, okej, sad su mi stvari mnogo jasnije. Associate producer je neko ko vodi jedan cijel deo projekta. Znači, na primjer, ja sam sada zadužena za cijel beogradski deo Riders Republica. Mali plug. Da, u principu ja sam zadužena za ceo beogradski studio. Znači u to spadaju i, ne znam, i programeri, i artisti, i UI artisti, i level designeri, i level artisti, razno neki job family kojima ja upravljam kako bismo sklopili zajedno slagalice u slike sa drugim Ubisoft studijima koji rade na istom projektu. I to je negde ona ideja. Da svi radimo kao jedan veliki tim. Da, i dobro. Znači, u tvom slučaju ti si rekla associate producer bi preuzeo jedan deo projekta. U tvom slučaju nije to deo projekta koliko je ono što na tom projektu radi tvoja kancelarija, je li tako? Znači, pa tako da, što je deo projekta. Mislim. To je deo projekta pošto postoje da. Main sajtovi u Ubisoftu koji vode projekat sami po sebi, pa ste vi to negde pridodati, je li tako? Postoji jedan main site i svi ostali rade zajedno. Mislim, nijedno bi se tigra se ne pravi na jedno mesto samo, prosto su tako veliki projekti da je to uvijek kolaborativni effort. A koji je main site za Riders Republic? Annecy. Annecy? Okej, okay, strava. Okej, okay, znači Francuzi, super. Da. Ajde ovako, onda šta su, pošto si već oprobana u ulozi producenta već godinama unazad, u različitim oblicima, različitim produkcijama, šta su neki najveći izazovi rada na poziciji producenta? Izuzev toga da te svi mrze zato što ih samo poteruješ. nije. Nije zaista tako. Mislim, to mislim da je nešto što se više spolja tako i gleda da. Kao... Aha, producenti su one nekako brine o parama i o schedulingu, ali to suštinski zaista nije tako kada si unutar produkcije. Najveći izazovi su ljudi. U principu, kad imaš više od dvoje ljudi u projektu, imaš konflikt. I to je najveći izazov je kako da učiniš da svi ljudi različitih, ono, iz različitih job familije, kako da artisti se razumeju sa programerima, kako da se programeri razumeju s dev testerima i sad kao, kako da svi oni zajedno funkcionišu. Posao tebe kao producenta je da pričaš common language, kao, bukvalno. I ti si neko ko mora da razume na dovoljno dobrom nivou svaki od tih job familija. Kao šta oni rade, šta im je potrebno, kako da se najbolje optimizuju i da služiš kao ono, translator između različitih pozicija. To je možda najteže dok ne dođeš do tog nivoa razumevanja cijele produkcije, odnosno cijelog pipelina, ko šta tu radi i da zaista dobro razumeš svaki od tih delova. Tako da, ta neka spona, taj neki ono people deo kao razumevanje je možda najizazovniji. Znači, ti si malo premeđu ciglama, jel? Da, vidiš, to je baš super. Ok, pa eto baš shodno tome onda, budući da smo negdje locirali tu ulogu, koji su to skillovi koji su neophodni za jednog producenta? Pa skillovi su... Ti si, ono, kao producent si, bukvalno, što se kaže, ono, jack of all trades, master of none. Znaš, nisi apsolutno proficient ni u jednoj od tih oblasti, ali ih poznaš dovoljno dobro da ih razumeš. Tako da, skillovi su stvarno raznorazni. Prvo, soft skillovi su najbitniji. Taj neki leadership i bavljenje ljudima je najbitnije, što se mene tiče ono, za producenta. Naravno, tu je i taj ono, scheduling, budgeting, planiranje, organizovanost. To su neke ono, osnovne stvari, ali...
najbitnije je da naučiš pipeline i da, da razumeš sve, sve zajedno kako funkcioniš i šta radi. I da... To znači da ljudi koji imaju, koji, znaš, pošto ja lično znam da mnogi pate od toga što su Jack of all trades, master of none, zbog toga što te danas nekako ceo svet tera na to da treba da budeš sjajan u nečemu, a zapravo da. Očigledno je super biti sjajan u tome da nisi sjajan ni u čemu konkretno. Tako je. I mislim tako da je to zaista velika stvar, posebno za jednu temu koju ćemo se dotakli nešto malo kasnije. Ali ajde onda da se sad osvrnemo možda na neki tvoj, uslovno rečeno, radni dan. Ok, dođeš na posao, ajde recimo da dođeš na posao, da ne ustaneš iz kreveta i samo sedneš za komp, nego da zapravo... Da, pređeš u drugu sobu, da. E, da. Kao foliraš da ideš prevozan, kad držiš se ovako pola sata. Kako izgleda jedan radni dan? Onako, krajnje bare da. Bone. Da. Ubrzano. Po principu, kao producent dobiješ nevjerovatno veliki broj mailova svaki dan, tako da to je naoštena prva stvar koju uz jutrnju kafu radiš na trijažu mailova kao ok, ovo ću da odgovorim posle, ovo ću da odgovorim nikada, ovo mi ne treba baci i ovo moram hitno. Tako da to je neka prva stvar koju uradim, ono, da trijažiram email, da reviewujem kalendar, da vidim šta sve imam tog dana, što obično počnem barem sat vremena, pola sata pre prvog sastanka i onako pregledam kalendar, što imam za taj dan, što su mi osnovne stvari. Onda to obično su neki ono morning stand-up i sa timom, zavisi da li sad, da li imaš sa više timova, s jednim timom. I to je ono kao prvi deo dana koji je najbitniji, ostatak dana su neke ono stvari koje su, zavisi day to day, bukvalno i u kojoj si fazi produkcije, da li je to planiranje, ono, Jira, backlog i pregledanje kao statusa produkcije, kao dokle ste stigli, šta se dešava. Obavezno igram igru, to je ono, to je must u toku dana, igru na kojoj radim, mislim. Mm-hmm. Da vidim gde smo i šta smo. To je neki review milestone-a golova i ono, najčešće skoro svaki dan imam jedan i jedan sa nekim iz tima. To mi je ono kao schedule da prosto sa, imam pola sata do sat vremena, zavisnosti od potreba sa članovima svog tima gde pričamo o njima. Jasno. Da, znači zadužena si kako za svoje zadatke, zadužena si i za njih u ostalom da možete, okay, da, ti na tim one-on-one-ovima u ostalom jako je bitno što oni mogu da ti kažu nešto što u protivnom vjerojatno ne bi, tako da, jasno. Dobro, znači, u suštini roditelj, jedan deo dana roditelj, jedan deo dana, kako se zove, kosilica za travu i tako dalje, i tako dalje. Znači, vrlo jedan, vrlo kompleksna uloga, ali pre svega vrlo lepa, jer ja sam lično neko koji je naklonjen takvim poslovima, ali ovaj, pa dobro, super, okej. Okay. S obzirom da to tako sve nekako otprilike izgleda, hajde sad možda da se dotaknemo toga, ako neko želi da se bavi poslom producenta, koliko treba da se nada nekim veštinama koje se stiču u potencijalno nekom formalnom obrazovanju. Recimo danas je ceo ovaj događaj počeo panelom koji se ticao master programa u oblasti igara i generalno studijama video igara u Srbiji, pa se sad dosta stavlja akcenta na to, sad ljudi mogu to da studiraju. Kakav je tvoj pogled na to neko formalno obrazovanje i ajde da na to odmah nalepimo i neke savete, ako bi mogla. Šta misliš? Da, pa ja imam malo možda nekonvencionalno mišljenje o formalnom obrazovanju. Nisam preveliki fan, zato što, mislim, super je, naravno, i jako mi je drago da se konačno kod nas pojavljuju ovi studijski programi na kojima zaista možeš da učiš nešto aktuelno, a ne nešto od prije 87 godina. I stvarno mislim da je to sjajna stvar. Ali pre svega mislim da ako hoćeš da se baviš ovako nekim poslovima koji su toliko brzo menjaju, koji bukvalno iz dana u dan su nešto potpuno drugo, nema toliko smisla. Ti možeš neke osnovne stvari da naučiš da u formalnom obrazovanju, ali većinu drugih stvari prosto ne možeš da naučiš nikako drugačije nego tako što sedneš i radiš i počneš da radiš u industriji. Posebno sad, zadržat ću se samo na svojoj oblasti trenutnoj, mislim da i iskustveno vidiš i sad i druge produkcije, najčešće producenti, associate producenti dolaze iz firme, in-house. To su ljudi koji počnu na nekim entry pozicijama, da li je to artist, junior programer, dev tester, neko ko počinje na entry poziciji i polako raste kroz ono redove i dolazi do nekih ono, menadžerskih pozicija i tako dalje. Upravo zbog onoga što sam malo pre rekla, ti moraš da poznaš jako dobro ceo pipeline, a kako ćeš bolje da ga poznaš nego ako si prošao kroz njega, kroz svoju karijeru. Tako da, zato kažem, nekako formalno obrazovanje za ovo, možda najbliži neki management, pretpostavljam, ali ovaj, pre svega čak i sa tim nekim managementom,
moraš proći ipak kroz, kroz produkciju i, i vidjeti šta sve tu postoji da bi mogao da, da radiš svoj posao kako treba. Pa sasvim sigurno je znači neophodno neko odnosno kroz disciplinarno znanje za rad u oblasti produkcije. Da, tako da možda te studije menadžmenta i produkcije filmske, pozorišne, kakve god, možda je to malo, možda je to čak u određenoj meri krivo navodeće zbog toga što, kao što si u ostalom i sama rekla, ti je to je hendlovanje okruženjem sa promenljivima koje su stvarno najrazličitijeg tipa. Tako. I možda je dovoljno da čovek poznaje svetsku književnost, da poznaje molekularnu biologiju zbog toga što nekakva konceptualizacija tih tema odgovara nekim menadžerskim ulogama. Možda. Super je da imaš različite, ono, da imaš najrazličitije, najluđe hobije, ljubavi, kako god, zato što posao producenta je u jako velikoj meri problem solving i ono, creative problem solving i različite igre će ti biti različiti posao, različite potrebe, bukvalno to što si naučio na jednom projektu ne mora znači da će ti služiti na drugom. Moraš stalno da se prilagođavaš i onda je super kad imaš tako neki mindset koji nije ovo sam naučio, ovo je ovako i sad radim ovako ili nikako drugo, nego moraš da budeš prilagodljiv, moraš da razmišljaš out of the box i da, kao, zato kažem, zanimljivo imati neke različite hobije, neke različite ono, interesovanja koje onda te teraju da već sam gradiš taj svoj creative thinking i... Da. Centovanje je zapravo užasno kreativno, iako je na prvu loptu spaljen izgleda, možda tako. O, siguran sam, da. I šta više, očigledno, eto, znači, po tvojom mišljenju, potencijalno to formalno obrazovanje nije neophodno, ali je definitivno preporučljivo da bi ljudi stekli upravo tu neku radoznalost, nekakvu fleksibilnost i da dokažu da nešto mogu da isteraju do kraja, jer završite kako nije lako. I sam onda... kažem, ne moraš da studiraš da. Nešto specifično da bi bio producent. Možeš da studiraš grafički dizajn kao što sam ja ili možeš da studiraš molekularnu biologiju, who cares. Znaš, kao... Da. Ništa, evo vidjet ćemo ovaj, kako se u reportovima u narednim godina vidjet ćemo zašto su ljudi najviše opredeljivali koji, da bi na kraju završili u producentima, ali to ćemo da vidimo očigledno. Sad, da izdvojimo tu negdje kad smo sad već pred kraj, imamo znači onih par nekih sitnih pitanja, ali imam jednu međuvremenu koje ne bi bilo loše da ovaj, dotaknemo, posebno što je to možda ovako malo dosta zapaljena tema u celom svetu, tako da uz jedan disclaimer da ovo pitanje se ne postavlja zbog uređivačke politike bilo čije, ali ti kao žena koja radi u videoigrama, kakvo je tvoje viđenje konkretno, da li tvoje situacije, da li prosto žene koje rade u videoigrama kod nas u Srbiji, evo znamo pre neki dan je Marija Ilić dobila jedno iz Studio Esperados jedno vrlo ozbiljno priznanje. Tako da, kakav je to neko ono, mislim, vrlo, vrlo objektivno rečeno i vrlo onako realno viđenje žene koja radi u game developmentu kod nas? Da. Pa, stvari se pomeraju definitivno, samo se pomeraju užasno sporo i dalje je procenat žena u odnosu na procenat muškaraca koji rade u industriji, posebno koji rade u industriji na nekim višim pozicijama, besmisleno mali i stvarno prosto nije za poređenje uopšte. Mislim da se, da i dalje je okruženje unutar industrije malo hostile prema ženama. I dalje je to boys club jako često i prosto ti teško nekad da preživiš u tom okruženju, a da ne budeš, da se noćiš kao outcast i kao da ne pripadaš i dalje je to nekako, znaš, vrlo, posebno u Srbiji i dalje je to boys club i tekako i dečaci igraju igrice i to je to, znaš, te, to zaista nije tako, ali i između ostalog zato što je i dalje hostile to okruženje, dosta žena se nekako ni ne ohrabri možda da pokuša da preživi u tom okruženju. Šta treba da urade da se ohrabri? Pa, moraš da budeš istrajan, samo to je to. Moraš da budeš istrajan i da budeš kompetentan. Mislim, to je... Da. Ono kako dobiješ respekt je svojim radom i svojim znanjem i to je jedini način. Jer kao, nije dobro dok... Mislim, dosta firmi, sad kao što si rekao, to je tema onako goruća i često se firme samo reše pod znacima navoda taj problem, tako što kaže, aha, sad moramo da zaposlimo ovaj procenat žena i to je to. Kao pod nisi onda rešio ništa, znaš što pojenta je... Veći simptom u suštini. Bukvalno, pojenta je promeniti mindset unutar industrije, da to nije muški posao, nego da je equal opportunity ono što je pojenta... Ono što treba da menjamo, da svi imaju equal opportunity, da nemamo bias pri zapošljavanju, gde se mnogo češće i lakše zapošljavaju muškarci u IT industriji, gde su plate veće muškarcima u IT industriji. Prosto to je nešto što i dan danas postoji, posebno u Srbiji postoji.
I to je nešto što mi moramo da menjamo iznutra. Prvo žene koje su u industriji, a onda i osvešćeni muškarci. Mislim da je to možda još jače, jer kao ti, kao bro, svom brovu, kad kažeš, znaš, drugačije će prihvatiti. Da. Nažalost, i dalje ta kultura je tako. Mislim da volela bih da ohrabrim žene i ono, da ih pozovem da stvarno se prijavljuju, da rade, da postoji prostor, da postoji posao, postoji potreba i da je stvarno jedna sjajna industrija. If you're good at it, nikoga ne zanima da li si žena, muškarac, non-binary, nije bitno. Ako si dobar u svom poslu, imaćeš prostor tu. Tako da stvarno bih volila da pozovem, ono, da ohrabrim više žena, pogotovo mlađih, da se upuste u ovu avanturu, jer stvarno je sjajno. Praviti igre je strava. A baš apropo toga bih voleo da vidim u komentarima na ovom YouTube streamu se pojavi neki ženski komentar, odnosno komentar koji je izdala određena žena, pošto vidim da je ovo bukvalno bro kultura samo u tom celom u celom svetu. Ja sam zaslužen za jedan deo toga, ne mogu da kažem, ali zbog toga što sam ja takav kakav jesam, ali ovaj, dobro. Ok, za kraj dva pitanja vrlo kratka za tebe, Milice. Znači, prvo pitanje, šta igraš, a da nije iz tvoje produkcije? Igram Cyberpunk trenutno, kao i verovatno dosta veliki deo. Na PC-u? Na PC-u, da. Na PC-u, naravno, drugo mi niče mi ne može da se igra, rekla bih. Igra na PC-u, fina igra, završila sam main storyline, it's fine. Ako? Ali, to je to. neću da pričam ništa više o toj igri. A, dobro, ok. I dalje je to ono kao ono, kako kolektivni embargo i dalje neki. Tako je. Da. Dobro, znači Cyberpunk je u toku, super strava. Koja bi igra bila, koja bi igra zaslužila tvoju nagradu za najbolju igru 2020. godine? Kao što mi trakli pre jedan kad smo pričali, dalje ne znam koja mi je to igra. Mislim, ima dobrih igara ove godine, ali nekako ništa mi nije toliko oduvalo. Možda bih izabrala Last of Us 2, zato što sam sucker za dobar narativ i za narativan gameplay. To mi je onako najbliže srcu i stvarno je prelepa igra. Tako da možda bih išla sa tim. S druge strane, Valhalla, glupo je zato što radim u bistvu to kažem, ali dobro, ali sam fan i stvarno je strava igra. Tako da, eto. Ne možeš izbjeti Ubisoft, tako da potpuno je... Da, a za The Last of Us, znači dobro, ok, neko da se slaže sa izborom Game Awards-a. Da. To je isto dobar korak. Cool. I žao mi je i nije što smo ovo delimično speedrunovali, bilo je vrlo uzbudljivo. Milice, hvala ti mnogo što si nas je pridružila. Nadam se si uživala, ja definitivno jesam, a koliko vidim i čitavi 70-ak ljudi na streamu također. Lepo. Tako da u tom smislu, hvala ti puno, ostani uz nas. Idemo dalje, drugari, znači u 16, evo za koji minut ćemo se uključiti sa Markom Živanovićem, sound designerom iz People Can Fly i onda idemo dalje u program. Vidimo se uskoro. Ćao.